Tradicionalna razmena knjiga i svetosavski antikvarijat u Niškom kulturnom centru bila je odlična prilika da građani dođu do omiljenih naslova. Najviše se tražila beletristika, ali i stručna izdanja. Ulaznica je, kao i svake godine, bila knjiga. Šta najčešće tražite? Umetničku literaturu i štiva i ponešto istorije i geografija. Ima? Može da se nađe zaostalo, to, ako je neko doneo. Koliko znače ovi antikvarijati za popunu lične kućne biblioteke? Veoma znači da mladima bude dostupna literatura i uprkos elektronici. Šta najčešće tražite od literature? Pa, mene možda više od ostalog zanima književna kritika, tako više to stručno, pa može nešto iz beletristike. Pa uglavnom iz sociologije, društvene nauke, tako da je to očigledna oblast koja mi je interesantna, tako da ovo sam zadovoljna izborom. Ima li ovde knjiga? Vidim da ima za vas. Ima. Ima i pisci, beletristika, tako da koga to, ta oblast zanima, može da se pronađe i tu. Ovo je 20. izdanje Svetosavskog antikvarijata u organizaciji Niškog kulturnog centra. Fantastično je da smo mi počeli pre 12, znači pre najavljenog termina. Ove godine, kao i svake, ovde je mnogo beletristike. Ja sam stigla čak i da prelistam nešto, ima dosta novih naslova. Mislim da će se naši sugrađani baš obradovati. Književni časopisi, podrazumeva se naš iz Niškog kulturnog centra, časopis Gradine, znači mnogi časopisi koji stižu u našu redakciju. Ima tu dosta knjiga koje stižu na konkurs za naše književne nagrade, stručne literature, neke i dečje literature, zato što nas nekad posećaju i đaci, tako da biće svega, ja verujem, i ove godine. Do sada je ovaj vid razmene knjiga posetilo na stotine ljubitelja pisane reči. Osim zimske razmene, Niški kulturni centar organizuje i letnju razmenu knjiga zbog velikog interesovanja građana.